Anneli je pokušala da ih sabere jer je došlo do bespotrebnih teških reči i rasprave. Uroš Stanić i Maja Marinković počastili su se grubljim rečima prilikom čega je Anneli Ahmić reagovala. Od je od mene, rekla je Maja. Ti od je, pokazuješ mi prva to rukom, kazao je Uroš. Uroše, smiri se, dodala je Anneli. Strašno, ova Maja zaziva svađu na Uskrs, rekao je Uroš. Prekini, Uroše, dodala je Anneli. Maja je prva počela, kazao je Uroš.